Zahvaljujem, gospodine Arsiću. Dame i gospodo, mi smo se zabrinuli, istina, za gospodina Sertića. Smo mislili da je zbog ovako lošeg zakona na kraju i pobegao i da nije sačekao ni glasanje. Ali dobro. Na član 13, amandman, i drago mi je što ste se ohrabrili pa ste tu, posle stava 4 dodajemo novi stav 5. I gospodine Sertiću, bilo bi jako poželjno da odgovorite na ovaj naš predlog. Ulagači koji ostvaruju pravo na podsticaje moraju deo tih podsticaja usmeriti ka kome? Ka onima koji su najugroženije grupe u našem društvu. Dakle, podsticaj za zapošljavanje žena, mlađih od 30 godina i onih starijih od 45 godina koji su ostali bez posla i posao teško mogu da nađu. I mi mislimo da je u situaciji kada je preko 50% mladih nezaposleno danas u Srbiji, kada je 100.000 ljudi, među kojima su najmlađi, najprisutniji, pobeglo iz Srbije za poslednje 4 godine. Mislimo da je ovaj naš amandman veoma važan i da se upravo na ovaj način suštinski odnosimo prema najvećem problemu u Srbiji, a to je nezaposlenost upravo ovih kategorija lica. I mislimo da je veoma bitno da i vi razumete da ovde nema nikakve loše namere, nikakvog nadmudrivanja. Ovo je politika, ovo je život. I molimo vas da prokomentarišete da li ste i vi za to da najveći broj mladih ljudi danas u Srbiji može da dobije posao tako što ćemo usmeriti podsticaje na zapošljavanje ovih grupa ljudi. Zahvaljujem.